Već je 5 minuta pokušava se parkirati. O, jebem ti majko glupu. Vidim da frajer vrišti. Dođi ovo vidjet, molim te. Da. Ne može parkirat. Već jedno 5-6 minuta sigurno. Pogledaj, 5-6 minuta već roka. I stoji i ne zna više, gleda zapela, ovaj stoji, vidim da frajer umire od smijeha, ovaj tamo. Pogledaj. Što će izaći van ili? Ne znam, moram valjda kod doktora na provjeru mozga. Gle, neće ga pustiti. Ide opet. Ajmo. Želim vidjeti lice od ovog frajera. Ja mislim da mu je muka. A, hoće, vidiš sad. Aha. Uspjeće? Hoće li ga kasniti? Neće. A mora malo ogrebati. Evo ga. Aha, sidi. Jebote. Moram vidjeti koji će glupo lice izaći van iz auta. Gle, ide. Ide opet još, nije jasno. Ne znam šta se dešava. Ne znam kaj se dešava. Kaj trenira? Evo ga. Malo narizova, a? Ili je 6 promila ili IQ 0. Ajmo vidjeti. Evo ga. Rudeš, a? Jel to NK Rudeš ili 14 promila? A ne znam kaj izvodi. Ide valjda do suvoga, nemam pojma. A nije pijan, normal hoda je. Muški, da.